Ružina predstava. Ah, volim moj novi fotoaparat. Smešak, Zekane. Zekane, od ranog jutra čitaš tu knjigu. Iz ove knjige iskaču slike. To mi je omiljena knjiga. Znam da ti se dopada, Zekane. Ali pogledaj u aparat, želim da te fotografišem. Smešak! Nije loše, lepša sam iz ovog ugla. U redu, Plavka. Još jednom. Ti si na redu, Zekane. Kakva je to knjiga, Zekane? Da vidim. Moja omiljena knjiga. Ima drvo i pticu. Tako je. Cveće. Zekane! Zdravo, drugari. Zdravo, Ružo. Pokušavam da nađem neku zabavu za medvedića dok ja ne napravim pitu od borovnica. Šta medvedić želi da radi? O, nešto novo. Igračke kod kuće su mu dosadile. Pogledaj ovu knjigu. Ja! Medvediću se dopada tvoja knjiga, Zekane. Možda možeš da mu je pozajmiš, Zekane. Pozajmim? Pa, u redu. Ali samo na kratko. Naravno. Ali, ako je medvedić pocepa? Ja sam sigurna da će da je čuva. Obećaj da ćeš da je čuvaš. Obećavamo. Sad, kako se kaže medvediću? Hvala ti. Vratit ćemo je do večeras, čim je pročitamo pred spavanje. Divan si prijatelj, Zekane. Biće sve u redu. Vratit će ti je večeras. Medonja je obećao. Znam, ali... lako je tebi da kažeš. To nije tvoja dragocenost. U pravu si, Zekane. Kako bi bilo da ti pozajmim svoj fotoaparat? Ali to je tvoja dragocenost. I verujem da ćeš da ga čuvaš. Hajde, možemo da slikamo sve. Ko će prvi? Još pitaš. Knjiga! Zapamti, medvediću, to je Zekanova omiljena knjiga. I čuvaj je. E, tako. Polako, medvediću. Obećali smo da ćemo da čuvamo knjigu. Gotovo. Vreme je za pitu. Pita! Hajde sada da stavimo knjigu na sigurno. Ne želimo da je uprljamo borovnicom. Kako je slatko. Ne! Šta sam učinio? Zekan! Čekaj! Obrisat ću je. Peri! Dobra ideja. Smešak! Kraljice! Ups! Sjajna fotografija, Zekane. Lepo što si Zekanu pozajmila svoj novi fotoaparat. I ja sam pozajmio svoju omiljenu knjigu Medonji i medvediću. Šta? Knjigu sa slagalicama, Zekane? Svoju omiljenu? Nadam se da je medvedić čuva. Bolje da idem da proverim. Biće sve u redu, Zekane. Zašto ne fotografišeš Baneta dok igra fudbal, Zekane? Sjajna ideja, Stano. A Plavka će da proveri da li je sve u redu sa knjigom. Hoćeš li, Plavka?
Hvala, Plavka. O, dobro je. Sok se skida. Juhu! Ja sam Medonjo. Perete veš? Knjiga! Zato sam ja ovde. Zekan se zabrinuo za knjigu, a Osoja je predložio da doletim. I uverim se da je sve u redu. Je li u redu? Ispustio sam je u pitu slučajno. I oprao si je? Nestale su fleke od soka. Nestale su i slike. Vidi, razmrljale su se. Oh, fleke! Šta da kažem, Zekanu? Obećao sam da ćemo da čuvamo knjigu. Ne brini, iskoristit ću svoju magiju. Zatvori oči. Magijom svojih krila i perja učinit ću da knjiga bude kao nova. Ups. Čudno, ovo mi uvijek uspeva. Pitaću Ružu. Ona će da reši problem. Zekan više neće hteti da se druži sa mnom. Fotografiši kako pimplujem. Hej! Ove fotografije su sjajne. Treba će nam gomila lepih hramova za njih. Ružo, treba da razgovaramo. Šta je bilo? O, slikanje. Uslikaj mi perje. O, Plavka. O čemu da pričamo, Plavka? Dođi da vidiš. U vezi sa Zekanovom knjigom. Ja vraćam se uskoro. U redu, Ružo. Smešak. Šta se dogodilo? Je li Zekanova knjiga u redu? Da je nije Medvedić pocepao? Nije Medvedić, ja sam. Ispustio sam je u pitu od borovnice. Plus! Pokušao sam da je operem, ali sve se razmazalo. Siroti Zekan, bit će jako, jako... Tužan. Pa nije toliko uništena. Ali slike se uopšte više ne vide. Slike? Tako je. Ne brini, Medonjo. Imam jednu ideju. Imaš? Plavka, molim te da neko vreme zadržavaš Zekana. Mogu da poziram za fotografije. Trebaju nam lepak i makaze. Ti seckaj, Medonjo. Medvedić i ja ćemo da lepimo. Wow, hajde da se igramo žmurke. To smo već danas igrali. Gde je Ruža? A da vam pokažem neki trik. Ne! Ja želim svoju knjigu nazad. Zekane! Ružo, gde si bila? Bili smo zauzeti. Evo tvoje knjige, ali... Nezgoda! Kakva sad nezgoda? Na kraju smo je popravili. Ali morali smo da napravimo neke promene. Wow! To sam ja, iz stana. Vidi mene, izgledam sjajno. Ovde ja šutiram loptu. I ovo sam ja. Šta misliš, Zekane? Ali nije ista. Sad je još i bolja. Dobio sam knjigu nazad, a unutra su svi moji drugari. Tako ćete da budete sa mnom zauvek. Hvala, Medonjo. Ne bih uspeo bez Ruže. Ruža! Hej, nema me na toj slici. Zekane, nedostaje neko u tvojoj knjizi. Nema tvoje fotografije. Zekane? Jubi! Fotografiši me! Evo ovu fotografiju možeš da zalepiš na početak tvoje knjige.
Medvedićev svitac. Skačem visoko! Tako si spretna, Ružo! Da, ovo je sjajno, Zekane! Drži se! Ponovo! Jače! I mene, ali ne tako jako. Sesta! O, lepa je! To nije zvezda, to je pravi svitac. Svici lepršaju i golicaju te za nos, medvediću. Istina je. Golica! Tako je slatka. Meni se ne dopadaju, tako su glasne i zuje. Plašim ih se. Ne znam za vas, ali ja idem pravo u krevet. Zekan je u pravu. Vreme je za spavanje. Vidjet ćemo se ovde sutra ujutru. Igraćemo se čitav dan. Laku noć svima. Laku noć. Laku noć. Golica! Hajde, maleni sviče, vreme je za spavanje. O, mislim da ne može da leti. Uzmi! Medvedić je u pravu. Ostani s nama dok ne poletiš opet. Jutro, Plavka. Još nema Medonje. Uskoro će doći. Juče smo se sjajno zabavljali. Neće ovo da propusti. Juhu! Pogledaj me, Ruža! Nije loše, Zekane. Nije loše! Fantastično je! Hajde, bo medvediću, zakasnit ćemo na igralište. Gili! Ho! Svi nas čekaju. Gili. Možda i Gili hoće da krene sa nama na igralište. O, igralište! Gili jede! Valjda se nisi previše vezao za tu bubicu. Oprostite što kasnimo. Oh, konačno! Hajde, zaljuljaj me! Šta ti je to, medvediću? Gili! Pa to je svitac! Tako je sladak. Ne, skloni ga od mene. Gde si ga našao, medvediću? Ne može da leti. Čuvamo ga dok se ne oporavi. Zar ne, medvediću? Ljulja! Ljulja! Nikad pre nisam ljuljala svica. Medvediću, dođi da skačemo na trambolini. Gili! Ne može da skače. Bolestan je. Ruža je u pravu. Trambolina je isuviše opasna za njega. Ali... dok ti skačeš na trambolini, Plavka može da čuva svica. U šta? Skači! Tako je! Skači! Skači! Ja mislim da je odleteo. Gili!
Šta je bilo, medvediću? Svitac je nestao! Kako je odleteo povređenog krila? Trebalo je da paziš na njega, Plavka. Pazila sam, samo je zbrisao. Ne brini se, medvediću. Naći ćemo svica. Tako je. A Plavka može da čuva medvedića dok mi tražimo. Hej, ne idite! Hajdemo, drugari. Ptičica! Zovem se Plavka. Zdravo, deco. Ko je pobedio? Zdravo, Ostoja. Ne trkamo se. U potrazi smo za povređenim svicem. Da ga nisi možda video? Kako izgleda? Žut je, i malen, i svetluca u mraku, i... To je on! Stani! Gili! Dođi, Gili. Maleni! Meni su svi svici isti. Gili! To je samo buba. Bube nemaju imena. Eno ga! Hej! Stani! Ne di mu da pobegne, Bane. Pustio si ga da pobegne. Dobro sam. Hvala što brineš. Eno ga! Hajdemo! Rekao sam mu da se ne vezuje za tu bubicu, a on mu je dao i ime. Evo ga. Gili. Vrati se. Bubice i medvedi, ovde se svi vole. U našoj bašti ljubavi. Još! Još! Ne mogu više. Hoću da se odmorim. Medvediću! Dođi da vidiš! Hej, medvediću! Vidi koga smo našli. Našao sam tvog drugara, medvediću. Odoh u svoje gnezdo da spavam. Doviđenja! Gili! Da! Ne, ja sam našao svica. U stvari, mi smo. Mi smo. Mi smo ga prvi našli. Mi smo. Ja sam. Da li je neki od ovih tvoj svitac? Ne. Možda je svitac želeo da ode. Sigurno je srećan, gde god da je. Pomoć! To zvuči kao Plavka. Smiri se, Plavka. Ali kako? Grozne su te svetlucave bube! Grozne! Šta se dogodilo? Zašto vrištiš? Evo šta se dogodilo. Svitac! Sela sam na njega. Gili! Znaš li šta to znači, medvediću? Svitac ponovo može da leti. Učinio si pravu stvar, medvediću. Mesto mu je među drugim svicima. Pogledajte ovo! Gili! Tako je sladak. Zdravo! Znate li šta je ovo? Zekan zuji na trambolini? Ne, ludice! Ja sam mali svitac! Kako se zove taj svitac, Zekane? Gili! Zagolicat ću te! To golica! Prestani, Ružo! Prestani! Nevidljivi prijatelj. Zekane,
Ne pomeraj se. Oh, ne mogu više da poziram. Mogu li da pogledam? Sačekaj da završim portret. I ne mrdaj. Ko li je to? Ne viri, Zekane. O, zdravo, Medonjo. Zdravo, Ružo. Epa, evo ga. Ko je to, Medonjo? Ne, kud je nestao? Medvediću! Evo me! Medvedić je moj nećak. Provodimo dan zajedno. Zer nije sladak? Jeste. Zdravo, maleni. Hej. Boja. Ovde. Da sam ja na tvom mestu. Ljuljanje. U redu, u redu. Idemo. Wow, živahan momak. Naslikaću drugi portret Zekane. Jače! Ptičica! Ja sam Plavka, a ko si ti? Moj rođak, Medvedić, lepo je vaspitan. A ti kasniš? Tvoje gnezdo. Da, danas je trebalo da zajedno sakupljamo grančice. Oprosti, zaboravio sam. Čuvao sam medvedića. Zaboravio? Najbolji drugari ne zaboravljaju. Ptičica. Plavka. Pa, ako Medonja ima novog druga, mogu i ja. Stvorit ću jednog. Wow! Novog, najboljeg druga! Wow, ovo je loša ideja. Prestani da se mrdaš. Izgledaš sjajno. Dosta, hajde, briši! A ovo su moji dobri, najbolji prijatelji. Ruža i Zekan. Molim? Roska kaže zdravo. Roska? Ali ja je ne vidim. Blesane, Roska je moja nova magična, nevidljiva prijateljica. Nevidljiva? Da, ne vidiš jer je nevidljiva. Da. Zdravo, Roska. Zdravo, Roska. Hajde, Roska, pokazat ću ti naše igralište. Ha? Sad je vreme za dremku. Zar nisi umoran, medvediću? Ptičica! Oprosti što sam te zaboravio, Plavka. Nema veze. I onako imam novog najboljeg prijatelja. Pozdravi se s Roskom. Ona je magična, nevidljiva i verna. Za razliku od tebe. O, ptičice. Ja sam Plavka. Žao mi je, medvediću. Mislim da Plavka neće da si igra. Igranje. Vozi! Brum, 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 brum. Lepo ih zamoli i provozat ćete. A ko je taj mladić? To je medvedić.
I želeo bi da ga provozate. Naravno, medvediću, samo izvoli. Hvala vam. Odmorio bih se. Uživaj u vožnji. Hvala, drugari. Sladak je. I nestašan. Na spavanje zatvori okice, zadremaj broj ovčice. Ej. Konačno zaspao je. Ptičica! Zabavna si, Roska. Ej, Plavka, evo i nas. Hoćeš li s nama? Stani! Zar ne gledaš kuda ideš? Umalo da zgaziš Rosku. Oprosti, ja nisam je video. Zbog toga što je nevidljiva. Hajde, Roska, idemo do mog druga Ostoje. Tamo je tišina. Ptičica! Plavka! Predivan osmeh. Hvala ti, Ruža. Mislila sam na Ostoju. O, hvala ti. Ali i tvoj je divan. Ne pitaj. Ne želim o tome. Šta se dogodilo, Plavka? Ne želi da govori o tome. Zaboravio je na sakupljanje grančica. Sada misli samo na nefaljalog medvedića. Plavka je ljubomorna. Nemrdaj, Zekane. Mislila sam da ako Medonja shvati da i ja imam novog prijatelja... Rosku? Da, on bi bio... Ljubomoran? Da, i da će da se druži samo sa mnom, ali ne odvaja se od medvedića. Hej, Ružo, gde je medvedić? Sladak je kao šećer. Medonja nikad nije bio ovako umoran. Ptičice? Ptičice! Plavka! Medvedić hoće da se igra sa tobom, a ti hoćeš da se igraš sa Medonjom. Zašto se onda svi ne igrate zajedno? Mislim da bi Medonji bilo drago. Ptičica! Plavka! Plavka! Lepa! Zaista to misliš? Nisi mi rekao da je medvedić zavodnik, Medonjo? O, Plavka! Oprosti mi, drugarice. Prijatelji? Zauvek! Je li gotovo? Hajde, Ružo, pokaži nam. Tada! Gde sam ja? Evo. Posle sveg onog posiranja, to sam ja. Ja se odavde ne mrdam godinama. Ružo. Da, Zekane? Ko je tvoj najbolji prijatelj? To si ti. Ali, ako sam tvoj najbolji prijatelj, zašto sam tako malen na slici? Jer su najbolje stvari zapravo malene. Kao kolači, biskviti, jagode, jaja i mentol bombonice. U pomoć! Briši! O, Zekane!